Dragi prijatelji, dobro večer i dobrodošli u novo premijerno izdanje vaše omiljene emisije, emisije Ispuni mi želju. Dakle, svakog ponedjeljka u 21 sat mi se družimo sa vama u premijernom izdanju u okviru naše televizije. Moje ime je Mirko Pučijašević i večeras ću biti vaš domaćin. Želim vam dobar prijem, sjajan provod, dobro raspoloženje. Mi ćemo se zaista potruditi da što više dobre i kvalitetne muzike prenesemo u vaše domove širom sveta. Volim ove moje sjajne kamermane kada se ovako divno druže sa mojim gostima. Tu su već pali prvi poljupci, ma ne ovako samo. Kulturica, dobro. Dobro, može aplauz. Pa i oni su živa bića, ne mogu samo da rade, jel' tako? E, dobro, za sad početak, naravno, Bambino i Bravo Band. Dobroveče, momci. Ono što želim uvek da naglasim kada su oni u pitanju, zaista, neću ja puno da ih hvalim, mogu da kažem da su najbolji i da sam presrećan što su postali deo naše televizije i ove emisije. Mnogo sam ponosan na vas i hvala vam od srca. Još jedan aplauz za vas. Pričat ćemo nešto kasnije. Dakle, ekipa je spremna, gosti su tu i veliko hvala mojim prijateljima i saradnicima koji i dalje brinu o mom izgledu. Dakle, butik A&A koji se nalazi u tržnom centru Piramida, zatim frizerski studio Ambo Ars, frizerski salon Jovana i kozmetički salon Ema. Dakle, za dobro raspoloženje mi, a za veliku gledanost vi. Družimo se i dalje. Družimo se i dalje i dalje smo tu u vašim domovima i bit ćemo tu sve dok vi tako budete želeli. I tu su tri reprizna termina. Dakle, premijera je ponedeljkom od 21 sat, a reprizni termini utorkom i četvrtkom od 14 časova i nedeljom od 13 časova. Moja prva gošća za večeras, u stvari ne bih rekao nikako da je gošća, nego zaista od srca iskreni veliki prijatelj naše televizije, dama vanserijskog glasa, Big Mama! Dobroveče, Mirko, dobroveče, dragi kolege, dobroveče, dragi gledalci, hvala na pozivu. Pa da kažem... Sve sam rekla. Sve si rekla. Možemo da završimo emisiju. Hvala, bila si odlična. Lako noć prijatno. Da li treba da kažem dobro mi došla? Pa, možeš i ne moraš, pošto smo mi prvo, na prvo mesto dobri prijatelji, a druga stvar, ja sam rekla x puta reću i sada. Ja sam postala kao deo inventara vaše televizije, ali napravili smo jednu malo dužu pauzu, da mi se ljudi, eto, užele malo... Tvog glasa. Pa da bome, da ne budem puno dosadna, u svakom slučaju još jednom hvala. Za dobre i prave pevače mislim da nikad ne manjka ni vremena ni medijskog prostora kada smo bar mi u pitanju i to smo dokazali milion puta što se tiče naše zajedničke saradnje, ali veliko ti hvala. Ja znam da u ovom periodu si napravila jedan mali zarez kada su u pitanju medijska pojavljivanja. Prosto si tako želela i to je nekako tvoj tim u saradnji sa tobom tako odlučio, ali mi nikako ne možemo da budemo odbijeni. Pa naravno, ja nisam od onih ljudi, ja se izvinjavam, da se niko ne nađe u ovoj moje besedi. Svaka ti je ka Njegoševa. Ja, Bob, dobro. Pa da. Ne znam, meni lično to ne imponuje toliko. Ja znam da treba kao javna ličnost da se pojavljujem, da sam ovde, da sam onda. Ali meni ovako odgovara. Odgovara ti da budeš kod nas. Da. I mirna mi glava i sve. I velika gledanost. Nadam se. Čekaj, evo još jedno pitanje pre nego što predstavim mog drugog gosta. Zaista, evo, ja možda sam toliko skroman, ali govore i podaci, govore i tvoje kolege, govore i naša publika, rejting, da ova emisija dostiže takvu gledanost da možda čak nismo ni svesni u tom trenutku koliko smo gledani. Zapravo, jedno pojavljivanje ovde plus tri reprizna termina govore da treba da se pojaviš u 4-5 emisija vrlo gledanih da bi dostigao ovakvu gledanost kao kroz ovu emisiju. Gledate se mnogo. Baš sam skoro neki moji prijatelji pitali, pa nisi bila dugo, kad ćeš polako. Aha, prate. Gledaju i ja sam sad u ponedeljak gledala i bilo je mnogo lepo. Mlada ekipa, ali... Da, jako je bilo. Pa nema, kod tebe u emisiji ne može da bude drugačije osim veselo, ushićeno, euforija, ludilo i to. Šta kažeš za kolege? Moje poštovanje. Bravo. Hvala ti što si večera sa nama. Izvoli. Dakle, moj drugi gost, ali ni manje... kvalitetniji od Cece, ali sam spojio večeras iskustvo i mladost, a dva odlična pevača. I prosto ćete me razumeti zašto kada počnu da pevaju live ili ti uživo, on je zvezda Granda i tekako talentovan, sjajan, dobro peva, vole ga, često peva širom regiona, vrlo često i u Zagrebu, skoro je bio specijalan gost.
velikoj zvezdi u Bugarskoj, Šerifu Konjeviću i njegovom solističkom koncertu, Goran Mladenović. Molim vas za njega, zamolim vas na aplauz. Gogi, dobroveče. Po prvi put u mojoj emisiji, a toliko sarađujemo i toliko se družimo. Tako je. Pa evo, prvi put, inače tvoja emisija je poznata, jako poznata i ja moram da kažem da je to jedna od najveselijih emisija i najpozitivnije energije. Naravno, ti si zaslužen za to da tebe nema, ova emisija definitivno ne bi ni bila. Da mene nema, sunce ne bi sjalo. Definitivno ne bi bila tako vesela i pozitivna da tebe nema. Hvala ti od srca. Hvala ti od srca. E sad, jedan moj onako prijateljski i poslovni savjet. Kada pričamo, onda se malo okreneš i kameri da te publika vidi. Da, pa da. Ja sam vidio ovu kameru onda. Bravo. Zaista ti hvala od srca na ovako divnim rečima. Moram iskreno da kažem, zapravo čekao sam pravi trenutak da te pozovem u ovu emisiju. Bilo je prilike da budem iskren, bilo je prilike i sa moje i sa tvoje strane, ali mislim da je sada onako pravo vreme jer si ti na najbolji mogući način sazreo i kao pevač i kao ličnost. Ti si neko ko je u grand produkciji i uživa komplimente i starijih kolega. Evo, rekao sam malo čas, bio si specijalan gost Šerifu Konjeviću u Bugarskoj, što nije mala stvar. Tako je, da. Pa eto, što ti kažeš, ja bi se složio sa tobom. Mislim da je ovo pravo vreme. Da. I da će tek da bude ono pravo vreme. Večeras si sa ovako sjajnim vokalom, pa reci mi tvoje impresije kada je u pitanju Big Mama. Pa nema šta, ja sam pratio i kad se takmičila i to je žena koja ubija kako peva. Ja ne znam šta bi rekao. Ko preživi, neka priča. Pa, definitivno. Aplauz za Gorana, izvoli smesti se kod cece. Može mikrofon tamo, slobodno. E, tako. Pa nešto misliš, šta nešto tako? Lepo, jedan aplauz. Ceki! Može, da vidimo. Beži, pa dok ste me nahvalili da sam se postidela. Da si postala ruža. Ruža. Ružo moja. Dobro. Evo i ja sam se malo sredio da budem lep za vas. Odlično, lep si. Ti si uvek lep. Opet vrućina. Ubišno. A veštačkih trepavica ili ima sam? Ne. Ja moram sad da se našalim na kontu te naše neke interese. Ovdje to više nije ni interne šale, jer to je vidjelo milijone ljudi. Ali to je tako bila jedna dobra fora u nekim od prethodnih emisija koja se prepričavala. Bila je mnogo, tako je, bila je mnogo spontana i ovako je bilo toplo, euforija u emisiji i tako dalje i tako. I lepeza, svašta nešto. Samo kada pričajte na ovaj mikrofon da se čujemo. I lepeza je bilo. I mi smo se šalili da je ceca počela toliko da se smeje. Krenulo su joj suze na oči. Ja onako kao njen pravi iskren prijatelj, jer znam koliko se pripremala za tu emisiju, ja kažem, Ceki, nemoj toliko da se smeš i da plačeš, otpašće ti veštačke trepavice. I one žene... Ali nisu. Ali ona je samo uzela lepezu i ovako se sakrila. Tako da u svakom slučaju dobro raspoloženje će biti i večeras. Naravno. Uvek. Uvek. Ceki, hoćeš li ti da otvoriš onda ovo večerašnje večer? Odmah krećemo sa živom pesmom. Može, samo koji mikrofon. Šta god kolege budu. Na koji si radila tonsku probu? Na tu. Koji ćemo pesmu? Evo. Šta bi mogli za sam početak? Šemsa, bravo. Dakle, Big Mama, Bambino i Bravo Band. Izvolite. Zato što još sanjam dane, kad sam njega zvala svojim, ovu pesmu ja poklanjam očima crnim što volim. Zato što još sanjam dane, kad sam njega zvala svojim, ovu pesmu ja poklanjam očima crnim što volim. Volele se ne oči crne, oči crne i zelene, volele se oči njegove i njene. Volele se ludo, pa sad rane bole, jer su crne oči prestale da vole. Zato i kleti neću. I ako su zle oči porušile moju sreću, ove srcu još su mile, zato i kleti neću.
mom mesecu još su mile, zato i kleti neću. Iako su crne oči poručile moju sreću, mom mesecu još su mile, zato i kleti neću. Volele se oči crne, oči crne i zelene, volele se oči Bambino i Bravo band, Svetlana Tanasić, ne znam ko je, ali Big Mama znam ko je. Big Mama, mnogo dobar pevač, a Svetlana Tanasić, mnogo dobar čovek. Hvala ti puno. Kako sam rekao, Levac, kako sam, nekako, baš budem ponosan nekad na sebe. Pa i treba. I treba, jel da? Baš ti hvala. Čekaj, samo šiške mi pale na rame, da. Gogi, sve okej, vidim da je raspoloženje na samom startu vrhunsko. Big Mama, moja draga koleginica, nas je definitivno razdrmala sada. A šta nas tek čeka tokom emisije? Sada ćeš ti da zapaveš, ali pre nego što čujemo jednu sjajnu pesmu koju ćeš ti da pevaš ne samo za sve ovde nas u studiju jedan naše televizije, nego i za gledaoce širom sveta, ja ću iskoristiti priliku ono što možda jako retko rade moje kolege voditelji, a to je da se zahvalim zapravo ljudima koji ovu emisiju čine onako kako ona zapravo jeste. Nisam ja samo taj koji je vrlo bitan faktor iste, nego i ovi sjajni kamermani, gospodin Uši i Vule. Pravi, pravi majstori svog zanata. E sad, oni koji se još manje vide, oni se nekad i vide. Sneža. Sneža nikako. Sneža, Ivona, Dača, Milja, mnogobrojna ekipa. Ljubim vas, vaš Mirko. I gromoglasan aplauz za sve moje drage kolege i moje kolege montažere koji fantastično odrade svoj posao. Dakle, hvala vam od srca. Veliki tim, divni ljudi, mladi ljudi. I mi smo postali jedna prava porodica naše televizije, televizije istine. E, mi istinito sve radimo i od srca. Je li tako, Ceki? I Ceca koja je na platnom spisku. Kod nas. Čuti. Pa dobro, da. Muzički urednik. A da, da nisam smio da kažem. Da, ja, kako si? Dobro. Mora da si jeo pileće nogice kad si bio mali, to kažu kad jedeš... Više nogice nego pileće. Ma, jel da? Ne znam da čuvaš tajnu. Ne znam da čuvam tajnu. E, dobro. Kaže, Peđa Medenica neka boli. Šta god to značilo? Šta god. Šta god. Ali je pesma odlična. Pesma je savršena. Goran Mladenović, uživo, izvolite. Evo oči otvaram, sa čašom razgovaram, dok polako padam, još se tebi nadam, ime ti izgovaram. Osmeh sam ti prodao i po vatri hodao, tvoja senka bio, od drugih te krio, šta sam više mogao. Kad mi dobro krene, ja sam sebe kaznim, sliku našu uzmem i suzama je kvasim. Neka, neka boli ova suza sedna, a lakše mi bude kad znam da si sretna. Opet prozor otvaram, da ne znaju da sam sam. Eto, tako živim, samog sebe krivim, ali jedno dobro znam. Osmeh sam ti prodao i po vatri hodao, tvoja senka bio,
od drugih te krio, šta sam više mogao. Kad mi dobro krene, ja sam sebe kazim, sliku našu uzmem i suzama je kvasim. Neka, neka boli ova suza setna, a lakše mi bude. Kad mi dobro krene, ja sam sebe kazim, sliku našu uzmem i suzama je kvasim. Neka, neka boli ova suza setna, a lakše mi bude kad znam da si sretna. Bravo, Gorane, bravo, bravo, bravo. Sad možda ja nisam toliko već iznenađen tvojim vokalnim sposobnostima i mogućnostima, pošto imam tu čast i zadovoljstvo da te vrlo često slušam, ali sam ponosan na to da sam možda među prvim televizijskim voditeljima koji je prepoznao taj talenat kada si ti u pitanju i počeo da podržavam i tvoj rad i nekako da te na najbolji mogući način plasiram i u mediju. Jesi, jesi. Hvala ti na tome puno. Pa, i meni to znači mnogo. Stvarno? Tako je. I meni isto. Dobro, ako ti znači. Drago mi je. Jako smo dobro raspoloženi, voljni i dalje da se družimo sa vama. Biće ovdje dosta dobrih pesama, kao što rekao, Mladost i iskustvo, dva dobra vokala uz pratnju Bambina i Bravo benda. I kao i svako ponedjeljka, zagarantovano dobra žurka, puno dobre i kvalitetne muzike, pa i neke pošalice, doskočice i svega ostalog bez veštačkih trepavica. To je bitno u ovom trenutku, jako. Da, ali nikako nemojte da zaboravite sada kada su novogodišnji praznici da budete uz program naše televizije, jer ćete biti neoduševljeni, nego prosto i tekako zadovoljni da uživate u tako kvalitetnom novogodišnjem programu koji smo pripremili za vas. Dakle, i 30. i 31. i 1. i 2. Mnogo dobrih i kvalitetnih emisija, ne samo Ispuni mi želju, nego i mojih dragih kolega. Zato smo objedinili sve emisije na najbolji mogući način i fantastične goste u novogodišnjim praznicima. Budite upravo uz vašu omiljenu televiziju. Pošto voliš cveće, nekad kada imaš vremena popričaš sa nekim cvetom, pitaš ga šta radi, kako je... Jel dobro, kako su kod kuće, jel tako? Dobro, žene, deca, okej. Okay. Svi ima ženski, ima pa to. Pa da, bome. I onda ti njima kažeš cvete moj. Tako je. Cvete moj, veliki hit, Dragane Mirković. Došao si juče kraj mene i sakrio pogled tvoj, da ne vidim oči snene kako plaču cvete moj. Prošao si pored mene i sakrio pogled tvoj, da ne vidim oči snene kako plaču cvete moj. Cvete moj, drugi su krivi za sve, za moje oblegane oči, za tvoje pijane noći. Cvete moj, cvete moj, drugi su krivi za sve, za moje oblegane oči, za tvoje pijane noći. Cvete moj. Znači ko sam hte dok reći, znači da sam neko tvoj, al ostanok ja bez reči zbog tih suza, cvete moj. Znači ko sam hte dok reći, znači da sam neko tvoj, al ostanok ja bez reči zbog tih suza, cvete moj. Cvete moj, drugi su krivi za sve, za moje uplakane oči, za tvoje pijane noći. Cvete moj, cvete moj, drugi su krivi za sve, za moje uplakane oči, za tvoje pijane noći. Cvete moj. Sve
krivi za sve, za moje uplakane oči, za tvoje pijene noći. Svete moj, svete moj, drugi su krivi za sve, za moje uplakane oči, za tvoje pijene noći. Svete moj. Bravo za Big Mamu, bravo za Bambina i njegove sjajne muzičare. Mi nastavimo dalje, ako ste se ovog trenutka uključili, ja ću vam poželiti dobroveče i dobrodošlicu. Pratite program naše televizije, emisiju Ispuni mi želju svakog ponedjeljka od 21 sat u premijernom izdanju, plus 3 reprizna termina utorkom i četvrtkom od 14 časova i nedeljom od 13 časova. Ovo što je ovdje jeste laptop, to svi znate, ali na njemu naša naravno zvanična Facebook stranica pod nazivom Ispuni mi želju. Jedan like i tamo dobijate sve potrebne informacije vezano za ovu emisiju, goste koji učestvuju u istoj. Pošaljite neku poruku, muzičku želju, pozdrav, komentar. Mi smo tu i zaista ćemo se potruditi da u što kraćem vremenskom roku ispunimo i vašu neku muzičku želju. Ali ono što uvijek moram da naglasim, jer nas toliko gledate i toliko nam pišete, nemojte da zamerite ako neku prosto pesmu ne stignemo da otpevamo. Vreme to ne dozvoljava, ali to garantuje da ćemo nastaviti neki naredni put. Ceco, ono što sam hteo da samo da napomenem, naravno neću otkrivati detalje jer ja znam potpuno pravu informaciju vezano za jedan duet koji ti pripremaš sa jednom od najvećih balkanskih muzičkih zvezda. I dalje je to vrlo aktuelno. Samo je pitanje vremena kada će to ugledati svetlost dana. Tako je. I to je sve što imaš da mi kažeš, tako je. Za sada da. Pa, Mirko, vidi ovako, kada to bude počelo da se radi, znači, sigurno. Pa ja znam i sad. Pa dobro, znaš sada, ali za sada ne možemo nikako da uskladimo vreme, jer on je prebukiran zaista. Da. Mnogo je prebukiran i ja se nadam, ako ništa, trebali smo pred novu godinu, pa smo ostavili posle nove godine. Kada bude, bit će. Toliko mogu sa sada da kažem. A ja ću ti reći, volim te, samo volim tu pesmu, ništa drugo. Pa znam da pevam, mislim, trudim se, što mi radi. Doćeš kod mene na par časova. E da, kada smo spomenuli časove, nikako ne možemo da zaobiđemo i tvoju školu pevanja, koja je i tekako vrlo aktualna. Hvala Bogu. Toliko imaš džaka. Imam, da, imam. A šta se dešava sa školom u Beogradu? Znam da je bio plan i mislim da bi to bilo sjajno. Da. Ja sam prošli put rekla da imam u planu da otvorimo i u Beogradu. Međutim, za sada će to biti ad acta. Čim ja budem mogla da postavim, jer vidi, ko želi stvarno da nauči da peva, meni deca dolaze iz Beograda, iz Valjeva, iz Kragujevca, iz Šapca, iz odakle hoćeš. Da. Znači, sa svih strana dolaze, o tom potom, kada budem to, ja našla prvo vremena da nađem adekvatan prostor. Jel to mora da bude i dobro, da kažeš, izolacije, da se to neče. To deca pevaju uživo, tu je muzika, to mora da se tako radi. Kad budem našla takav neki prostor, onda ću otvoriti školu. Za sada, kažem ti, to je po strani, ali i u planu. Za one koji žele da se prijave i da pohađaju tvoju školu, da li hoćeš da kažemo i broj telefona vaše škole na koji mogu da... Da, 064-45-44-44-44. Još jednom slovo. 064-45-44-44-44. Koliko četvorki, ali to je muzička škola Svetlane Tanasić. Da, da. E, bravo. Hvala lepo. Ja kao dete koje voli da peva. Dete. Dete, pa ja sam dete. Pa valjda sam ja nečije dete. Pa jesi, hvala Bogu. Svi je da. Dete. E, ja kao dete koje voli da peva, ti moj profesor i ja sam sad na prvom času i ti meni kažeš šta. Ja prvo treba molim da čujem, da vidim gde je problem, ako ga ima, a ima ga sigurno. Kod mene nema problema, gde je problema kod mene? Prvo da vidimo sluh, da vidimo ritmiku. Znači, to su dve osnovne stvari koje dete mora da ima. A mogu da odaberem pesmu koju god hoću? Možeš, naravno. Naravno, ajde, hoćeš sad odmah. Pa čekaj da razmislim šta bi mogla. E, to. A on meni kao daje tonalitet, ja se u to razumijem. Biće nešto tebe. Ti ti ta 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 žuta kućica, na kraj sela žuta kuća. Ti ti može, Mirko, ta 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 žuta kućica. Može. Imaš ritme, imaš luka i to. Ide dalje. Pa ne ideš kod mene dalje, polako. Ne idem, a? Ne ideš dalje, polako. Može to i da potraje. Da bi reč rekao. Kada smo bili kod cveća, oficir sa ružom. Bravo. Bravo, može? Naravno. Izvolite.
sasedi okruže, ko pičir s rusom, to neću odluku. Ja neću pristati na predaju, za ponos oružje nemaju, zato im šaljem ovu poruku. Mogu da mi ukradu i ovo malo para, mogu da mi uzmu ovo srce iz redara, da me drže na hlebu i vodi i bez sna. Ali ne mogu da mi uzmu tvoje ime Susana, mogu da mi ukradu i ovo malo para, mogu da mi uzmu ovo srce iz redara, da me drže na hlebu i vodi i bez sna. Ali ne mogu da mi uzmu tvoje ime Susana. U pola noći probude, da me zatvore na kolom otoku. Ja neću pristati na predaju, za ponos oružje nemaju, zato im šaljem ovu poruku. Mogu da mi ukradu i ovo malo para, mogu da mi uzmu ovo srce iz redara, da me drže na hlebu i vodi i bez sna. Ali ne mogu da mi uzmu tvoje ime Susana, mogu da mi ukradu i ovo malo para, mogu da mi uzmu ovo srce iz redara, da me drže na hlebu i vodi i bez sna. Ali ne mogu da mi uzmu tvoje ime Susana, ali ne mogu da mi uzmu tvoje ime Susana. Bravo, momci. Bravo, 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 uživamo. Uživamo u večerašnjem izdanju emisije Ispunim želju. Verujem da delite moje mišljenje. E, sada smo došli do momenta da ćemo da pevamo malo i duete. Dakle, Goran, Ceca, ali pozvat ćemo i Bojanu, pa ćemo neizmenično onako da pravimo jedan miks dobrih i kvalitetnih dueta za sve gledalce naše televizije. Može? Izvolite, odmah. Sad kao zver sam ranjena, boli me, boli tvoja nevera, izdaja. Sad je tako blaga reč, vidiš da te mrzim već, a do juče bio sam spreman ja i život da ti da. A priče kruže da sam ti veran bio, da kao svetac od greha sam se krio, a ti si grešna bila, druge od mene krila. Znaj kakve ne odlaze u raj. Dobro, varo si, nema šta, a Bog to ne prašta. A priče kruže da sam ti vera bila, da kao svetac od greha sam se krila, a ti si grešan bio, druge od mene krio. Zna da ti ne odlaze u raj. Priče kruže
da sam ti veran bio, da kao svetac od greha sam se krio, a ti si grešna bila, druge od mene krila, znaj, takve ne odlaze u raj. Se lošoj raduje, a tako se i ja tebi raduje do bola. Pravo u leđa jednom si srce pogodila, ali još živim na pola. Takvi svuda ima, na ovim dokovima, s najboljim bokovima. Ali jedna nije ti, za tebe život daću, kroz prste progledaću, da te još jednom zagrlim. Al noćas, daleko si, daleko si, neko te drugi ima. Daleko si, daleko si, prava sam pogrešnima. Daleko si, daleko si, i negde nanuđaše, možda te srce nađe, tak onda progledat će. Daleko si, daleko si, neko te drugi ima. Daleko si, daleko si, prava sa pogrešnima. Daleko si, daleko si, i negde nanuđaše, možda te srce nađe, tak onda progledat će. Duša si mi za uvek, a s tobom ponovo izazivam sudbinu. Ući ćeš u zagrlja, jer volim tvoju laž više nego istinu. U senci moga srca još uvek tvoje kuca, Kosova zemlja puca, samo da mi dođeš ti. Tebe živo daću, kroz prste progledaću, da te još jednom zagrlim. A noćas, daleko si, daleko si, neko te drugi ima. Daleko si, daleko si, pravi sa pogrešnima. Daleko si, daleko si, i negdje na noćaše, možda te srce nađe, tek onda progledaće. Daleko si, daleko si, neko te drugi ima. Daleko si, daleko si, pravi sa pogrešnima. Daleko si, daleko si, i negdje na noćaše, možda te srce nađe, tek onda progledaće. Životu ostale je plen, u grudima tvojim više ne postojim, igračka sam bila u rukama tvojim. Kaznio me život, poveruj u to, posle tebe ja sam sve izgubio. Ljubio sam lažno, bežao da sebe, volio sam samo jednu, volio sam tebe. Lepotice moja, ušla sam kod ti. Lepotice moja, moja ljubavi. A ja se za tebe opet Bogu molim, igračka bih bila u rukama tvojim. Kaznio me život,
poveruj u to, posle tebe ja sam sve izgubio. Ljubio sam lažno, bežao da sebe, volio sam samo jednu, volio sam tebe. Lepotice moja, tužna sam ko ti. Lepotice moja, moja ljubavi. Kako sam? Kad vidim Guleta ovako srećnog, Ceco, ja znam da onda... Šta mu je? Pa, zvezda je rođena. Je li tako? Tako je. Pojavio se prošli put kod mene i mislim da ne može da spava. Živ nije, od pola ga nema. Neka si ti živi, zdrav. Da, tako dođi je. Vamo s ove strane, slobodno. Hoće da gostuješ kod nas? Dođi. Hodi, i on će kod tebe u školu. I on? I on, svi. Pači u školu otvaram, dobro. Pa be, sad. A dobro, pači u školu. Šta? Pa dobro. Dobro. Nova godina je tu, da li treba da najavimo vaše novogodišnje nastupe ili ne? Izvoli, mikrofon. Pa, nova godina, Nemačka, Offenbach, klub, scena, dođite u što veće kroju da se... Evo, peške smo krenuli. Da napravimo. Pa dobro, Niko, moraš da me miniraš. Od večera smo krenuli i do nove godine stižu. Čovek me minira, ne zna što se dešava. Ne, naopak. A dobro, šalim se. Dobro, biće Offenbach, znači Offenbach... Nova da li godina, još neko kolega sa tobom? Sam sam sa Matrix bandom od Milana Stankovića. Bravo. I tako. Znam da često nastupaš sa našom zajedničkom prijateljicom Jelenom Vučković. Pozdravljamo je ovom prilikom. Pozdravljam je ovom prilikom puno. To je moja, pre svega, prijateljica draga, s kojom ja radim jako često u poslednje vreme. Jedna divna osoba. Hoće biti duet neki? Naravno da će biti, samo je pitanje vremena kad. Javlja mi se, ja znam da sam nekako... Samo je pitanje vremena kad. Imam i tu neku moć da predosećam neke stvari za druge. Verujem za sebe u tebe, nikako. Verujem. Verujem da... U ljubav. U ljubav. Zaljudajem sve. Ma imam ja mikrofon, ne cecam. Da. Novogodišnji nastup, ja znam da imaš 3 ili 4 ponude. Zašto si neodlučna ili prosto... Ili prosto nećeš? Pa neodlučna sam zato što neću da radim pošto poto. Draži mi da sedim kući sa mojim suprugom, da napravimo mi neku žurkicu, pižama party napravimo. Malo će tu biti klopice, spremit ću ja tu svega nečega. Ne sumnjam. Da sedim u mojoj kući i posle toga možemo da izađemo negde. Imam ponude, kažem ti, ja neću pošto poto. Da. Evo, ja ću sad malo da i tu priču... Dosledno meni, preokrenem na jednu šalu, pa što se smeje odmah, onda znaš da... Ja? Pa da, pa ne, neko iz mase. Ja sam imao tu čast i zadovoljstvo da vrlo često budem Cecin gost u njenom domu. Ona toliko dobro kuva, ljudi moji, ali ja sam se... Da, Draganče, da, vidi se po Dragančetu, da. Sva sreća, nisam dugo ostao kod vas, pa nekako još sam uvek u top formi. Imaš sad vremena, slobodno. Da. Samo sam htio da kažem koliko sam se oduševio. Gde si ti rekla, da li je moguće da se tome oduševljavaš? Običnim prženim paprikama. Čovek polude. Ja kažem, mami spakuje, ponesem kući, da. Seo, jedu, rekao, jedi, ima još, ne, no. Jedi, evo ti, najedi se, kao da si zgladi ispod. Ne, daj mi paprike. Ono i prasetine, i prasi su ispekli, stvarno su me dočekali, zaista fantastično. Da li sam uzeo jednu paču prasetine, ne sećam se. Ja mislim da nisi čak uopšte ni probao. Da. Ali je paprika, i ono, hlepa, tablak, sir je bio, kajmak, tako nešto. Ićemo kod cece. Dođite. Dobro. Rekli smo to, u stvari napomenuli smo to što je vezano za duet, ali ono što definitivno mene zanima, ali zaista iskreno te sad pitam, da li si se ulenila po pitanju pesama ili iskreno nisi? Nisam, Mirko, pa aman. Nisam, neću da snimam... Ama, nemoj me smarati. Ne, neću da snimim bilo šta da bi me bilo na televiziji, da bi se pojavila jednom, dva put. Okej, to je tvoj stav, ali mislim da nekad možda malo i grešiš. Ne grešim, veruj mi da ne grešim. Pa da vidiš, mail je prepun pesama, ali hvala svima koji su mi poslali svoje pesme, svoje kompozicije. Nije to to. Mene su ljudi doživjeli u nekom, ne znam nijakom, svetlu. Ja sad...
moram da budem neskromna da kažem, ja mogu da otpevam i zabavnjak, i džez, i narodnu, i izvornu, sve. Nemojte me ljudi stavljati u jedan koš. Da. Znači, nudite šar... Ako hoće neko da mi pošalje pesmu na mail, slobodno, ali dajte ljudi da to bude neki kvalitet. Mislim, stvarno, ja se tebi izvinjam, ti si mlad pevač, karijera je pred tobom, ja sam dugo u tim vodama, ali ne pošto po to. To je moj neki stav sad. Znači, još se nije pojavila prava pesma, osim tog dueta. Da, nije i neće u pošto po to, na kraju krajeva i pesme su astronomski skupe. Dobro, ja ne znam ti ljudi da li znaju u pare ili šta je, hit, pa potpiši mi da je hit. A šta ako ne bude hit, jel ti vraćaju pare? To ti kažem, pa o tome ti ja garancija pričam. Garancija dve godine. Znači da. Ja hoću pesmu koja će da uđe ljudima uši. Evo na primjer kompozicija Daće Bog. Ja sam se pojavila na drugom Axor Grand Festivalu, pesma koja je mnogo lepa. I čujem, prijatelji me zovu, kaže, evo ti Radio Šumadija, aranžerovac, ide tvoja pesma. Koja pesma? Daće Bog. Pa čak i svadbarska pesma koju mi Saša Popović rekao da snimim, isto se, kad su pozdravi, čestitke, ide dobro, pesma. Dobro. Znači, dajte nešto konkretno, ljudi. E, još jedno pitanje na tu temu, možda malo u drugom pravcu, generalno smo u srži priče. Big Mama, za vreme takmičenja Zvezda Granda, nećeš me pogrešno shvatiti, zaista na najbolji mogući način hoću da predstavim našim gledalcima, jer često pitaju šta se dešava s tobom, u smislu medijskom. A pritom, dokazali smo kroz ove emisije koliko si ti vanserijski prvo sjajan pevač, a drugo, toliko duhovita i toliko harizmatična. Nekako su te za vreme takmičenja možda shvatili previše ozbiljno, a drugo, ti si za vreme takmičenja bila, molim te me, nemoj zameriti, potpuna atrakcija i o tebi su svi pričali i pisali i svi su se grabili za tebe i odjednom se desilo nešto. Zarez je stavljen, da li znaš zašto i šta je? Ja sam nekome očigledno zasmetala. Aha. I to je kraj. Možda znaš i kome. Ne znam, neću da grešim dušu, ja poštujem prvo, verujem u Boga i poštujem te stvari, neću da grešim dušu, ali sam ja nekome žestoko zasmetala. Ali tokom takmičenja nije niko ništa mogao da mi uradi, zato što je narod glasao za mene. Ja sad ne znam kako sad ide ovo takmičenje. Vidim tamo neki sijaset kolega koji sede u žiriju i pričaju i... Dobro, ali u to vreme je to bilo tako. To je bilo tako i... Ali ti si zaista bila neko bez obzira na tvoj plasman. Jesam. O tebi su svi pričali. Pogotovo što si bila i godinama, mislim, mnogo iznad njih, kvalitetom, pesmama koje si pevala. Ne, vidi ovako, jedan naš poznati kompozitor koji je bio tada u žiriju je pokušao da me degradira pitanjem gde si bila do sada. Pa ništa, štrikala sam, eto, što je to? Heklala je tako išla. Jel imaš lepe mustre, ono, kuću? Da, video si, da. Da, pa mnogo si. Ne, misli, kako je to glupo pitanje? Naravno, prvo, ja kada sam se prijavila za takmičenje Zvezde Granda, znači, starosna granica nije postojala. Ni sad ne postoje? Postoji, nikad nije kasno. A, dobro. Da. Znači, ti sad treba da ideš u nikad nije kasno? Ne, podam i na pamet. Ne, da se nikada nisi takmičila. Ne, u životu. Dobro, pitam sam. Ne. Znači, u to takmičenje... Ne, ja sam u to takmičenje ušla po nagovoru jedne moje koleginice i ja sam prošla, ona nije, to je tako uhvatilo zamah i otišlo, ja više tu već nisam mogla da kontrolišem. Osvojila sam 4. mesto u areni, ja sam ponosna na sebe. Bravo, to nije ni malo najbolje. I mnogo mi je drago. 4. mesto. Mnogo mi je drago. Znači, pobedio je... Od 5000 kandidata... Darko je pobedio, Topalko je bio drugi, Sloba Vasić treći, ja sam bila četvrta. I sve sjajni pevači. I molim lepo. Ali, mene odjednom nema, ja sam nekom debelo zasmetala, zašto ne znam, jer sam samo radila svoj posao. Molim lepo, izvolite. Molim lepo, izvolite. E, na konto ove priče, ja ću sad da te zamolim, pevački mikrofon, ali na suvo. Dobro. Mi žarkonski na suvo. Pa znaš da kod mene... Uzmi neki pevački mikrofon. Ovo što si ja. Taj što si ja, nakon novogodišnji. Taj novogodišnji. Nešto u tvom jazz fazonu. Da prebacimo malo loptu i da prebacimo... Pa opet ovo, jel? Pa opet. Oho, ja se čujem sad neko. Možemo? Ja mogu da se samo konsultujem s kolegama, može? Dobro, ajde, konsultujem se s kolegama. Ja ću sa Goranom da propričam na trenutak. Ti si neko ko je, eto, isto doživeo sjajna takmičenja. Kakva su tvoja iskustva? Pa ništa, ja smatram da čovek, mlad čovek treba da se prijavi u te Zvezde Granda, s obzirom da su oni trenutno najjači u Srbiji po pitanju i šire. I ti pripremaš novu pesmu, znam.
pripremamo novu pesmu, da se nadovežem na... Malo pre smo pričali o tome. Ja sam imao priliku da snim, ja trenutno nemam svoju pesmu. I ja sam imao priliku da snimim mnogo pesama, ali sam nekako razmislio i rekao, bolje izbaciti nešto kvalitetno, imati za to neko pokriće, nego snimiti bilo šta da bi rekao samo, evo, snimio sam i to je to, imam kao pesmu. Ne, mora to da bude ispraćena onako kako treba, da bi ta pesma samim tim došla do nekog vrhunca. Ja verujem u to, tako da sprema se nešto, sprema se nešto dobro, sigurno. Tako da, eto, čekamo. Čim polako bude, odmah kod nas da predstavimo to. Polako. Jesmo se pripremili. Dakle, neki džez, jel? Hajde, izvolite. Cipko moja, ja sam noćas tužen. Zamevaj mi jednu, pa mi rane leči. Rasplepi kosu, ciganko moja, nek mi mladost prođe. Muzika svira, hej, mladosti, zašto prolaziš? O, starosti, brzo dolaziš? O, mladosti, zašto odlaziš? O, starosti, nisam znao da ćete vi ovako ovdje pesmu da obredite u džez maniru, sjajno. Majstori, pa da, šta reći? Da bome. Sada ćemo da pređemo na jedan blok EPP-a, da malo predahnemo. I onda ćemo nastaviti naravno sa dobrom muzikom uz preporuku, poštovani prijatelji, da i dalje ostanete uz program naše televizije, da ne menjete program na pravom ste mjestu. Dakle, mali predah uz EPP i onda nastavimo sa dobrom muzikom.